Mislim da i tu ima dosta nejasnoća, nepoznanica. Pored Palmera, imenovati ambasador Amerike u Nemačkoj, to znači da unutar tog establishmenta vlasti Amerike postoje neke nesaglasnosti i sad se tu pravi očigledno balans. Ali to govori da se žestoko sprema međunarodna zajednica da okonča ovaj problem i ja se plašim. Plašim se zato što ne vidim rešenje za Kosovo, nikada, pogotovo ne rešenje preko kolena, ono će najviše da zaboli nas, ono će biti na našu štetu i nastavit će se krvaranje oko ovog pitanja i nastavit će se komplikovanje situacije, jer rešenje preko kolena stvara uslove za neviđene procese u samom ostatku Srbije koji je i onako rovit i u kome su preseljene sve nesreće.